Hristos Vaskrse! U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Sedite, draga. Naša današnja lekcija govori o našoj brizi o svetu, a imat ćemo radionicu koja se zove, kao primjer dobre prakse, raste naš bosiljak. Doneli smo ovde rasad bosiljka i mi ćemo sada polako na našem času da sadimo taj bosiljak koji ćemo odneti kući. On će da raste kod nas kući, kod vas kući. I onda ćete da ga donesete u septembru i onda ćemo mi da pravimo bosiljkaču. Znači od bosiljka, ono što se koristi u crkvi, što se koristi za, kada su sve to tajne u pitanju, krštenje, osvećenje i tako dalje. Dakle, to ćete vi zajedno, svi zajedno, svako svojoj kući, da odnese po jedan primerak bosiljka.